stigle su najrazličitije priče. Tamo smo u nekom predgovoru za taj zbornik. Ovi napisali da su tu došli od junaka, imali smo zombije, imali smo lavove, imali smo smrtne, na smrt bolesne, imali smo seksualno aktivne, srednjovečne osobe, tako dalje, puno mašte. I ovaj, ta želja za pripovedanjem je dirljiva i iskonska. I onda kad vidite neko ko počinje kao pripovedač, to je nekako meni jako dirljivo. I bilo mi je zadovoljstvo da tu sad ja arbitriram, to je nekako isto prijatna dužnost. Nadam se da me neće sad neko mrzeti što nije dobio nagradu ili što. Ali verovatno i to je neminovno, kao što sam ja mrzeo na ove nadobudne članove žirije koji su mene preskočili ranije. Pa ne možete da imate unapred ta merila, ja bih rekao da svaku priču ili svaki roman i svako umetničko delo treba da ono prosto nameće neki vlastiti kriterij. I možda to, eto, recimo, nagomilano čitalačko iskustvo, možda ili te godine dođe, ove su korisne za takve stvari. Inače, kad bi rekao sad neki kriterijum jedan, mislim da bi bio nepravedan. Ali ja sam došao u te godine, sad kad mogu da budem selektor nekog filmskog festivala ili evo kao ovoj žiri. Prosto ste dosta nagledani, načitan silom već tih godina. Ne znači da znate sve, ne znači da ste svemoćni, ali možda, ja sam pomislio dok smo radili tu selekciju, bi možda bilo korisno, evo jedne ideje, možda će neko čuti, možda bi bilo korisno da napravimo jedne godine kao neku vrstu radionice, da možda desetak ljudi koji su nagrađeni ili koji su ušli u zbornik, da se onda radi s njima na novim pričama. Mislim, bi to bilo korisno da dođu iskusniji pisci možda od mene od kojih može šta da se nauči. I to je dobro, onda to brušenje ljudi koji su već talentovani, to je interesantno. Nekako učinilo se i meni idejano da je najefektnija. Meni je bila u tom najužem izboru, ja sam šest priča izabrao, on je stavio, njemu je bila druga u rang listi i zapravo se ona jedina poklopila, obojice smo to prepoznali. Tako da, eto, to je čudan, taj imamo, imali smo parni žiri, čudan je žiri, ali ispostavilo se da je ta priča na obojicu ostala jako utisak. Ostale su bile različite dosta, na moj i njegov izbor. I onda smo diskutovali malo i dosta brzo smo se rešili. Ta priča je, ima naslov na engleskom, što se meni odmah nije dobro. Zove se The Hot Summer 92. I Milje je taj studentski, i to mi se odmah nije dopalo, ali je ona ispečena vrlo iskreno, vrlo dirljivo i ima taj dionijski štih. Ona je vrlo strastvena, vrlo raspojasna. I eto, meni se to svidalo.